Obični magneti, znači uz odgovarajuću geometrijsku konfiguraciju, mogu da dovedu i do velike privlačne sile, a isto tako i do velike odbojne sile. Sada, upravo ta ogromna odbojna sila može da se iskoristi da umesto da železnica ide po točkovima, po šinama, ona i dalje ide po šinama, ali da lebdi po šinama, znači to je magnetna levitacija. Jedan od načina da se formira veoma jako magnetno polje je uz pomoć supreprovodnika. Zašto? Zato što jako magnetno polje nastane ako imamo veoma veliku struju koja protiče kroz provodnik. Struja protiče kroz superprovodnik bez ikakvog otpora i onda znači nemamo gubitke energije. Jednom kad uspostavimo struju, bitno je da držimo temperaturu dovoljno nisku, pošto još uvek nemamo superprovodnike na sobnim temperaturama i dok god držimo tu temperaturu dovoljno nisku, struja će teći praktično zauvek. Sa stanovišta fundamentalne fizike, superprovodnost je i dalje veoma aktivna tema istraživanja, a objašnjenje visokotemperaturne superprovodnosti koje je potpuno i kompletno još uvek ne postoji. Superprovodnost označava proticanje električne struje potpuno bez otpora. Znači, ako bi kroz superprovodni prsten propustili struju, struja može da protiče godinama, a da se ne promeni. Druga ključna osobina superprovodnika je da magnetno polje ne prodire superprovodnik, ili baš ako je magnetno polje jako, prodire superprovodnik samo u obliku vorteksa, odnosno niti, čiji je fluks kvantovan. Međutim, da bi uspostavili superprovodnost, potrebno je da snizimo temperaturu na veoma niske temperature. Superprovodnost je otkrio Kamerlingh Onnes u svojoj laboratoriji 1911. godine. On je prvi uspeo da ohladi helium do temperature ispod 4 kelvina i da ga time prevede u tečno stanje. To je bilo izuzetno značajno zato što je onda mogao da sprovodi eksperimente na niskim temperaturama. I vrlo brzo nakon toga je primetio da živa ohlađena na temperaturu od 4,2 kelvina provodi struju potpuno bez otpora. Znači, tu temperaturu na kojoj nastaje superprovodnost nazivamo kritična temperatura. Narednih decenija pronađeni su različiti materijali koji su superprovodni, međutim, najviša kritična temperatura superprovodnika je bila do 25 kelvina. Objašnjenje ovih izuzetnih superprovodnih fenomena nalazimo u okviru kvantne mehanike. Bardeen, Cooper i Schrieffer su razvili teoriju 1957. godine, čuvenu BCS teoriju, koja nam objašnjava kako interakcija između elektrona uz posredstvo vibracije rešetke dovode do formiranja takozvanog kondenzata Cooperovih parova. To je visoko organizovan skup elektrona koji se ne rasejavaju i pored toga što su interakcije u kristalu veoma jake. BCS teorija je izuzetno uspešna. Znači, to vidimo po tome što danas i uz pomoć računara možemo da izračunamo kritičnu temperaturu superprovodnosti polazeći samo od konstituenata materijala, znači od hemijskih elemenata, sa prilično visokom tačnošću. To je za takozvane konvencionalne superprovodnike. Verovalo se dugo godina da superprovodnost može da postoji do temperatura samo od 20 kelvina, ne više od toga. Međutim, iznenađenje u nauci ipak postoje, što je jako dobro, i 1986. godine otkrivena je superprovodnost u jedinjenjima bakra i kiselnika, u bakra oksidima, gde je uočena superprovodnost na temperaturama od čak 100 kelvina. Bakra oksidi su keramički materijali i to su loši metali u normalnoj fazi. Čak su i magnetni materijali. To je sve suprotno od onoga što bi očekivali da pogoduje razvijenju superprovodnosti. Otkriće 1986. godine kupratnih superprovodnika je bilo toliko važno da su Bernard i Miller dobili Nobelovu nagradu već naredne 1987. godine. Jedna od najznačajnijih i što postoji već više decenija, to je primjena superprovodnika u uređajima za magnetnu rezonancu u medicini. I uređaji koji se koristi za skeniranje u medicini, koji su jedna od nezaobilaznih danas
diagnostičkih tehnika, u sebi se drže veliki broj superprovodnih magneta koji se hlade tečnim helijumom koji funkcioniše na principu zatvorenog ciklusa tim uređaja. Primjena superprovodnika sa potencijalno najvećim utjecajem na čovečanstvo je u proizvodnji, prenosu električne struje i kontroli velikih energosistema. Superprovodnici se recimo već koriste u vetroparkovima, u turbinama za proizvodnju električne struje. Takođe, broj solarnih elektrana i vetroparkova se svake godine značajno uvećava i onda je neophodna nova tehnologija koja bi obezbedila stabilnost energetskih sistema, koja bi omogućila kontrolisan prenos struje. I to je upravo mesto gde superprovodni materijali mogu veoma mnogo da pomognu i uveliko se radi na korišćenju i na integraciji superprovodnih komponenti u kontrolu energetskih sistema. Posebno je bilo uzbudljivo otkriće superprovodnosti na sobnoj temperaturi. Za tako nešto ne postoji neki fizički princip koji bi to zabranio i čak je u jedinjenju koje je sintetisano od ugljenika, vodonika i sumpora superprovodnost pronađena na sobnoj temperaturi, ali pri izuzetno visokom pritisku koji je blizak pritisku u centru Zemlje.